Fuck yeah. Do reči, ljudi. Ajmo se. Pomerajte se. Ja bih htio da nazdravimo ljudi kojima pivo živeli. Sava festival je do jaja. To kruno. Či živeli?
Hvala još nešto što ste zvali. Ovo se zove Exorcism. Ajmo ljudi, pričite još malo. Znam da smo ružni, ali ne ujedamo. Come on! Do! Ajmo!
Fuck yeah, ajmo. Lazar, po drugi put u Županji, a mogu vam reći, osjećam se kao kod kuće. Hvala najljepše. Divni ste. Stani! Ne može ovako. We'll be right back.
čuskamo. I kratka. Spremni? Zove se No Way Out. Imate energije, igrajte za ovo.